Da, mi ćemo odavde. Mi ćemo odavde, Ljubinka, imam utisak da se ta, da se nikada ne vidi onaj outfit od početka do kraja i ja mislim da je to strašno, ja to ne mogu da dozvolim. Ne možeš. Ne mogu da dozvolim, jer u stvari privilegija onih koji kažu, meni ponekad kažu, daj da vidimo kako si obučen, znaćemo i ko ti dolazi. Vidi, košulja, kako sako. Kako se obraćaš kad ja dolazim? Kako, vidi, košulja, sako. Savršno. Mora to da bude čak i onako u formalnoj, na formalnoj liniji deo poštovanja prema gostu. Drago mi je, hvala. E, i toliko o poštovanju. A sad, sad ćemo da vidim. Ja juče pričao sa Darkom. Trifunovićem. Kako? Trifunović. Da, Darkom Trifunovićem i, i svašta nešto sam čuo. Darko Trifunović i tebi je poznato, on nekako nije proruski raspoložen, nasuprot. I puno toga smo čuli. Za svoje gledalce hoću da dobijem informaciju i sa jedne i sa druge strane, jer mi mladi, zajedno sa vama mladima, naravno, ponekada nismo svjesni situacije i ne znamo sve. Zabavljali ste se dok smo mi radili. Dobro, ajmo da počnemo od toga što nekako se tu uvek lome koplja. Prvo razmišljamo o sebi i pored toga što želimo da razmišljamo o celom svijetu, a to je šta Ljubinka sa svoje strane i svoje pozicije kaže o tome ko je u stvari rasturio tu Jugoslaviju. Oni koji su proruski, oni kažu to su američki, dok im je trebalo, to je postojalo, kada im više nije trebalo kao istok za izlog za istočnu Evropu, onda su je razbili. Sa druge strane, oni koji su proamerički kažu, pa ko je naoružavao Hrvate, nego oni koji su želeli da se ta i takva velika zemlja raspadne. Pa ja nisam primetila da su Hrvati oružjem razbili Jugoslaviju. Ja, koliko se sećam, Hrvate su, je naoružavala čak i naša armija. U ono vreme kad se sve to dešavalo, mi smo imali filmove kako se Hrvati snabdavaju oružjem. Tamo se nigde nisu pominjali Rusi, nego se pominjala naša armija i kuda je išlo oružje i kako je stiglo oružje. Mi smo sve te filmove gledali, a niko im ništa za to nije uradio. Nažalost, bila je takva situacija. Rusi i da su hteli u to vreme nisu mogli da razbiju Jugoslaviju, jer je Rusija bila u veoma teškoj situaciji. Tako da onaj koji je zaista razbio Jugoslaviju je naravno Amerika. I tu nema uopšte dileme. Amerika po celom svetu se bavi. Mi smo ovih dana obeležili na neki način 200 godina Monroeve doktrine. A ona kaže američki interes su svuda u svetu i od tih, za tih 200 godina Amerika je vodila ko zna koliko ratova, a samo u posljednjih 100 godina 1000. Što ratova, što nekakvih državnih udara, što ubijanja predsjednika, hapšenja i svega toga. Prosto to je američki sistem, razbijanje raznih država, uništavanje. Nažalost, to je tako. Mi smo imali iluzije o Americi nekakve, ali sad prosto pogledajte istoriju. Nije to tako teško. Da li mi volimo ove ili one, to je potpuno druga priča i nevažna u ovom trenutku. Ali koji je interes Rusije bio da razbija Jugoslaviju? Neka mi to neko kaže. I postoji, ovo moram da pitam, jer postoji, u tim tvrdnjama postoji Jutarnji hrvatski list koji je pisao o nekom avionu koji su Hrvati dobili od Rusa. Pitanje je šta su Hrvati dobili dok je sve bilo u redu i Rusi su prodavali oružje kao što sad neki dobiju srpsko oružje u Ukrajini ili u Američko u Izraelu. Tako da ne znam da li nešto iz Rusije stiglo i da Hrvatske možda jeste, možda nije. O tom avionu koliko znam, taj avion koliko ja znam ni nikad stigao, ali recimo neka bude da je i stigao. I šta je rešio? Jedan avion razbio Jugoslaviju? Da. Malo mi se čini da je to teško. Ali mogu još malo po ovoj tematici, zato što nas to nekako dira, suprotstavlja i raspravljamo o tome. Slobodan Milošević, kažu, kao ruski čovek, nije pravovremeno potpisao neka dokumenta tamo gde je mogao, koja bi mnogo bila bolja za nas nego što se posle desilo kada je odbio i to, kažu, pod pritiskom Rusije. Znate šta, kad posle bitke svi su generali pametni. Čak i mi koji nismo u poziciji Slobodana Miloševića mislimo da znamo šta bismo uradili da smo bili u toj situaciji. Da Slobodan Milošević to što nije potpisao na vreme ili je potpisao što nije trebalo, to je verovatno, kao što i svako drugi. Međutim, ja se opet ne sećam potpisivanja u Rusiji, ja sećam nekog Rambujea, ja sećam nekih drugih potpisivanja koja, gde nema Rusa. Tako da je vrlo zanimljivo kako se to okreće. Nema ih fizički tu, ali kažu bi... Iza scene, kao sad Amerikanci, jel? Ne, apsolutno nema nikakve, nema smisla. A priča o tome ko je čiji čovek,
Pa ja sam slušala i priču kako je Milošević američki čovjek. Čovjek radi u Americi, pa je on američki čovjek. Uopšte ne tvrdim tako i ne mislim da je tako. Nego sad, posle toliko godina priče, takve priče je stvarno besmisleno. Jasno, dobro. On je bio predsjednik naše zemlje. I ja verujem da je bar hteo da uradi dobro. Videli smo da nije bilo dobro. Ništa nije bilo dobro i nikome nije bilo dobro. Ali sad iz ovog ugla možda možemo racionalnije i bolje da vidimo šta se dešavalo. Mnoge stvari koje su se tada dešavali, mi ih saznavali zvanično od Miloševića ili ljudi koji su radili s njim, mi nismo verovali, mi smo se smejali kakve stigle neke pare nekom, ajde kakve pare. A onda smo videli sa američke strane da je baš tako bilo. Tako da ne bi ja tako paušalno ocenjivala nikoga, pa ni Milošević. Dobro, ja imam samo neke utiske o životu u nekim periodima pod tom vlašću, šta god da je bila čija namera, loše smo prošli. Apsolutno. Put do pakla popločen je dobrim namerom. Da, kogod ili ono drugo. Ali dobro. I samo za kraj ovog pretresa od juče, ta situacija da zna se da po ispitivanjem jedan dobar deo ovog prostora ovde, kada su ljudi u pitanju nekako vole Rusiju i smatraju Rusiju bliskom zemljom. U prilog tome da nekada ili nikada, osim po nekim faktima koje su činjenično stanje u Ujedinjenim nacijama, kada su Rusi bili jako dobri za nas, nismo dobro prolazili u tim našim emocijama i ljubavi koja je ponekad slepa, za račun onoga da smo bili korišteni kao trabant država. Da li to stvarno ozbiljno misliš? Ne, ja pitam. Samo istoriju pogledam. Evo, ja ću sad da ti kažem nešto. Iskreno, kada slušam ovdje svoje sagovornike, ja stvarno osjećam jednu vrstu da ne vređam ni jednu mentalnu bolest, ali to se u svakodnevnom govoru kaže jedne šizofrenije. Prosto, kada dobijem jednu informaciju s ove strane, ja prosto sam zbunjen, onda ovu zbunjen. I mi, realno sada, kada pogledamo, mislim da svako od onih koji su provi, a tebi želim da verujem i više, koriste određeni deo istine, upakuju ga u ostatak. Naravno, koji treba dokaže njihovu tezu. Zato, upakuju ga u ostatak koji je takav, ovakav ili onakav, i onda žele da nas ubede u plasman svoje informacije ili ono što žele da mi verujemo. Dobro, ajde da uzmemo istoriju. Ko je oslobađao Balkan od Turaka? Amerikanci možda? Da vidimo zašto se raspala Ruska imperija. Zato što Ruski car, koji nije spremna, Rusija bila, Ruska imperija nije bila spremna da uđe u Prvi svjetski rat, ali je ušla da bi zaštitila Srbiju. Raspala se. Znači, oni mogu nama da zamere što smo ih naveli, mada to je smešno zaista, da uđu u rat kad nisu, to je bilo rat posle onog rata koji su oni izgubili sa Japanom i kad im je bilo neophodno da obnove svoju vojsku i da se pripreme, do sukoba bi sigurno došlo. Jer se u Evropi već stvarala atmosfera ratna, ali je došlo mnogo ranije nego što je Rusija bila spremna. Dakle, i to. S kim smo oslobađali Beograd? Možda sa Amerikancima? I to pitanje je onako uvedeno u kontekst toga kako su se ti takvi vojnici ponašali prema našem stanovništu. Verovatno kao svi vojnici svuda. Vojnici su bili, oslobađali nas, znači nisu imali neprijateljske namere, verovatno. I naravno, uvek imate izuzetke i ovakve i onakve. Ja nikad ne bih rekla da nijedan vojnik se nije ponašao, znam na šta se misli. Jasno. Ali to je rat, mi ne možemo ništa od toga da opravdamo. Ali znamo da se takve stvari dešavaju svuda, nažalost, i to je tragedija rata, pored svega, i pogibija civila, i sve što im se desava. Zato ne treba ratovati. Ali ruska vojska je zajedno sa našom vojskom. Rusi su ginuli ovde za našu slobodu. Oni su mogli da se zaustave, Rusi, kad govorim, mislim na Sovjetski savez, naravno, mogli su da se zaustave na granicama Sovjetskog saveza. Da odbrane Sovjetski savez i da sve nas u Evropi ostave da se borimo sami. A oni su došli do Berlina, oslobodili celu Evropu, koja im danas vraća tako što su ujedinila protiv njih. Da. Ima jedan dokumentarni film koji kaže da su i zapadne sile i Rusi išli što brže prema što većem delu Evrope, pa ko pre stigne. Da, Rusi i Amerikanci su već to se takmičili i sasvim sigurno da su Rusi... Pa je taj Berlin bio tu. Tako je, Berlin su osvojili Rusi da bude brže od Amerikanaca. Ali oni, konačno, oni su prvi ušli u Berlin. Drugo, kad su Amerikanci ušli u rat u Evropi? Koje godine? 1944. A što je, ko je ratovao dotle? Da.
Mislim, to su važne stvari i mi smo zaista u to vreme bili na pravoj strani istorije. I sramota je da oni na kraju su i Amerikanci ušli i naravno svi se... Ta Evropa koja je u jednom trenutku bila maltene cela nacistička i Rusi u jednom trenutku bili na istoj strani, na pravoj strani istorije. Tako je, bili su i oni u jednom trenutku. I sad se odjednom sve to što je bilo dobro Rusiji zaboravlja, izlači se iz nekih, naravno da je bilo i loših stvari, pa kako nema, pa istorija, znate, sve zemlje imaju pre svega sobstveni interes, a onda drugi. U ruskom interesu, mi smo na neki način uvek bili u ruskom interesu i nije čudno što naš narod voli Rusiju emotivno čak. Zato što je u genetskom nasljeđu to da je Rusija bila ta koja nas je branila. A ne zato što smo mi sad rešili da volimo Putina jer je ume da jaše konja, ume da leti, ume da pliva, ume... Ne. Nego u modernoj kulturi ni to nije nešto što je za odbaciti. Naravno da nije, ali se to složilo na svu tu zajedničku istoriju. Hoću ovo samo da te pitam još. Je li ono što je primjedba onih koji su protiv, da smo nekad i korišteni da bi bili eksponent nekih ideja i u tim prilikama ginuli onoliko. A na kojim su to situacijama? Gde smo mi to ginuli za druge? Za Ruse, recimo. Pa u situacijama kada smo, na primjer, dizali ustanke, rekli ne ili tako dalje, u trenucima kada je možda trebalo privući što više snage. Pa to su vrlo teške dobro, teme. O tome onda. Ne, ali samo jedno... Hoće li se nekad naći neki glas razume da svede to na jedan zajedno? Pa, naravno da bi trebalo, ali u ostalom, ako smo demokrate, onda je većina na jednoj strani. I većina bi onda trebalo da bude ta koja odlučuje i koja donosi zaključke. Ali, kad govorimo o tome da li smo je trebalo dizati ovaj ili onaj ustanak, da li je trebalo uraditi, to će uvek ostati pitanje. Ja sećam svojevremeno Slobodan Selenić imao dramu u kojoj je bilo upravo to pitanje postavljeno. Da li je Češka bila u pravu, što je rekla Nemcima prođite, pa su Česi ostali živi, zdravi i neuništeni, ili mi koji smo dali milion ljudi za tu slobodu? Da. To je pitanje na koje je teško odgovoriti. Srbi su rekli bolje grob nego rob. I bojim se da bi opet tako rekli. Da. To je prosto neki naš genetski kod. Mi nismo robovi. Mi ne umemo da budemo robovi. Tako je. Ali ja sve više u posljednje vreme čujem ajde mi u jednom trenutku da budemo Švajcarska. Pa ajde da budemo. Možda to je nasljeđe konformizma zapadne kulture, ali u ideji da stalno neki dobar deo najkvalitetnijih stanovništva kroz ratove ili onog koji slovi kao takav junački nestaje, možda u nekom trenutku da budemo najbolji za sebe. Pa ja ne znam, kad čovjek bira, hoćeš li da gineš ili da lepo živiš kao Švajcarska, tu nema niko dileme. Ali da bismo tako živjeli, treba da budemo Švajcarska. A da, da. Jesi gledala film Napoleon? Znam da si. Nisam. A filmofil si. Mene jako interesuje šta bi, kako bi razmišljala o tome kako stvarno mi je žao, nikad ne volim kad ne vidim da pričam, nisam čitao knjigu ali mislim ne, dobro, samo ću ti reći da smo i kroz taj film videli svu kob situacije ruske zime, čak i tako velikog osvajača sa tako velikom vojskom. General Zima je uvek na ruskoj strani. Da, vidi kako ti to dobro. Ajmo onda da krenemo odatle. General Zima u ovoj situaciji rata, Ukrajina, Rusija, opet nije na tim delovima Rusije gde su se vodili ovi ratovi, ali šta kažeš u prilog tome? Znaš kako razmišljam ja i ono čime se uvek vodim od kad ti ja pričamo, je prolazi neko vreme, čak i da je to bio manevarski teren gde će se bolje probati svo oružje koje su hteli da probaju, nažalost, ali to je neka viša sfera onih zlih umova, čak i da se to oružje potrošilo, da su, nažalost, veliki broj ljudi da je izginuo i sa jedne i sa druge strane. Opet, kad pitaš jedne, izginuli klinici, ali ljudi su ljudi. Kako gledaš na ovu situaciju? Pa iskreno, ja verujem da će se ti složiti koji verovatno manje od mene gledaš tu situaciju, manje, ja pratim iz dana u dan. Manje. Ali verovatno si mora da primetiš koliko se menjaju stavovi zapadne štampe prema tome. Zapadnih medija uopšte. E to mi je zanimljivo. Kad smo se mi viđali ranije... Ono na početku. Da, onda su govorili pa Rusija će biti uništena, ne da će biti pobeđena. Nju ne treba pobediti, nju treba uništiti. To su govorili američki i NATO zvaničnici. A danas Stoltenberg kaže treba da se pripremimo na loše vesti. Pa onda kaže poraz Ukrajine je poraz NATO. Pa juče na kongresu američkom se kaže ako ne pošaljete Ukrajini
tih 60 milijardi, slaćete svoje vojnike da ginu, liče se američka krv. Dakle, dopire svest do toga da se Rusija ne može pobediti. E sad, od tog trenutka do onog kad treba da se odluči da li će se poslati tih 60 ili 160 ili 1600 miliona, do onog nećemo šaljemo te pare jer ih nemamo, slaćemo ljude, je kratak put. Ja se nadam da neće poslati ni jedno ni drugo, jer je to na korist celog čovečanstva. I ja sam nešto malo ovih dana istraživala da li to zapravo se Amerika sprema za rat sa Rusijom ili za kapitulaciju Ukrajine, a to znači i kapitulaciju. To je zaista, kad se to desi, desit će se neverovatne promjene u svetu. Mi stalno zamišljamo, ovo je sad neki rat, on je, hvala Bogu, daleko od nas. Kad se završi, idemo dalje. Tamo kako gde smo stali? Ne. Kad se ovo završi, kako se god završilo, sve će biti drugačije. I našla sam jednu zanimljivu tezu, napisala je knjigu žena koja je bila nekad visoki zvanični CIA, koja kaže da je ona pre još 13. godine upozoravala američke predsjednike da je Rusija napipala slabe tačke Amerike i da će ih ona na taj način pobediti, upravo zna se na koji način, i tražila je od njih da oni posebno posvete pažnju borbi u tim oblastima, što oni nisu uradili, i ona zato Bajdena smatra krivim jer je bio potpredsjednik u to vreme, znači donosio odluke, a posle kad je Trump pokušao nešto od toga da reši, on je to zaustavio. Dakle, to su zanimljive stvari. Amerika, dakle, shvata da gubi. I sad, dobro je što su američki izbori pred vratima, jer onaj ko gubi ne može da pobedi na izborima. Dakle, to je, Bajdenu su tako reći dani odbrojeni. A da li će doći ovaj ili onaj, potpuno je nebitno, situacija se mora promeniti. Mi govorimo o Trumpu kao nekom rešenju. Ja nisam sigurna. Trump je isto proizvod svih tih tamo američkih snaga. Drugačiji jeste, naravno. Za nas, ne verujem da će biti bolji. Što tiče rata, trudit će se da ga zaustavi. On nijedan rat nije počeo. Ali ima još tamo kandidata. Vidjet ćemo koga će kandidat. Da. Vidimo da čak i neki evropski desničari koji su sada na čelu nekih država kažu treba da Trump dođe ponovo, da, jer on ne treba da dozvoli ovo što se desilo Evropi. Evropi se strašne stvari desile, Evropa je sebe potpuno diskvalifikovala, ali opet, to je neverovatna stvar koliko je Amerika zaradila. Juče ili prekjuče opet rečeno je zvanično da je od svih 100 i ne znam koliko milijardi koje Amerika poslala Ukrajini, 90% ostalo u Americi. Dakle, za oružje, prvo su sve staro oružje bacili tamo, što bi oni plaćali tu utilizaciju, plaćali su neki drugi. I sad novo treba se pravi. Ko pravi? Pravi Amerika. Mi smo imali podatak da je pre godinu i po dana Nemačka odredila 100 milijardi za kupovinu novog oružja, jer očigledno treba i njena vojska da bude dobro naoružena. Danas je to 300 milijardi. I to pravi Amerika. Da. Dakle, nekom rat, nekom brat. Da, hoću te pitam, iz ideje, evo i ne zaboravljajući jučerašnji razgovor, da para nema, oružje staro se potrošilo, valjda i to je bio cilj, probali su i neke nove vrste ratovanja, vidimo da dronovi onoliko lete, avioni više nisu ni interesantni. Da, nisu potrebni uopšte. U cilju ratovanja. Osim da prate predsjednika. U cilju ratovanja, za Rusiju kažu da je dosta ljudi izginulo na frontu, da su oni ljudi koji su na frontu i plaćenici, neki ljudi koji nisu iz Rusije, i da ni ona nema više potencijala, barem u ljudstvu, da ratuje, i da to može da bude razlog da i jedni i drugi odustanu. Ja kad slušam analize, uvijek uključim racio. Dobro. Rusija ima 150 miliona stanovnika. 140 plus ovih desetak. Pa znam, ali i tamo, među tim stanovništvom, Ljubinka, mislim da je većina neće da ratuje. I da im nije do ratovanja. Jesi siguran? Pa ja verujem. Za domovinu? Za otačbinu? Jesi rekla da smo slični? Slični smo. Pa i naši bi ratovali. Pa i naši bi... Kad bi baš morali, ali... Pa i oni moraju. Ali bi voleli da ne mora. Pa i oni bi voleli da ne mora. I voleli bi da što pre prestane. I oni bi voleli. Apsolutno. Ali to ne znači da neće ako treba da ratuju. Pa dobro. Ruski čovek, a mi smo dosta slični zaista, ruski čovek za domovinu i za otačbinu posljednji će izgledati. Tu nema šanse. Ja ne znam šta su radili američki i nemački i ovi, oni obaveštajci. A ko su onda, evo, neće, ali baš zato što smo drugari mogu da pričam. Slobodno. Ko su onda ovi svi ljudi koji su došli u Beograd? A koliko ih je? Ali mnogo ih je. Koliko je to mnogo? Šta je mnogo? Jer svaki drugi čovjek priča ruski i nije mi, ne smeta mi. Jel 300.000? Kako? Jel 300.000? Pa ne, po statistikama, baš smo pričali, neki dan je 50, ali ja mislim da ih je 300. Neka je 80, neka je 300. Nema, ja nemam problem s tim. Koliko je to u odnosu na 150? To su ljudi koji su pobegli od rata. Koliko je to u odnosu na 150 miliona? Pa dobro.
Ja sam uvek, meni je mnogo teško bilo da naučim u Rusiji upravo taj odnos apsolutnih brojeva prema poziciji Rusije. Prvo kad sam gledala vesti, pa krene vremenska prognoza. Ona traje 10 minuta. Moskva, ovaj grad, onaj grad, čoveče, kad će se završiti? Pa onda ovde tragedija, ovde nesreće, onda se izgorelo ovde, ja kažem, ja obožu, ovaj zemlju sve nešto gori. Pa onda shvatiš da je to petina zemljine kugle. Ništa češće nego na nekom drugom mestu. 100 ljudi tamo i 100 ljudi ovde. Nije jednak procenat stanovništva. I Rusi, evo sad, čovek za koga se kaže da je pokrenuo, dao naredbu za ulazak vojske ruske u Ukrajinu, je Putin. Njegova popularnost je danas veća nego pre te odluke. Šta to znači? Šta to govori o njegovom narodu? Da. Pa, oni se bore, oni imaju ideju. Govori o svim narodima koji su nekako pritisnuti i u procipu su oni koji u svim tim vremenima izađu na površinu. Pamtim ja i neka vremena odavde, zato to kažem. Ali hoću da priznam jednu stvar. Da ako CNN, ako medije evropski počinju na drugi način da pišu o Rusiji, ako kreće da nekako ta diskriminacija popušta, znači da i oni vide da nije istina ni crna ni bela. Ali ni sa jedne strane. Naravno da vide. I moraju da vide. Na kraju demantuje ih stvarnost. Sve njihove tekstove, priče, emisije demantovala je stvarnost. Oni nisu baš toliko slepi. Tako da situacija se promenila, dramatično se promenila. Rusija je novi budžet napravila tako da je skoro 40% novca za vojsku. Vidio sam to kod tebe, moj pogled na... Jeste, moj pogled na svet. 40%. A pogledajte taj podcast, nećemo uspjeti sve da ispričamo, ali hoću ti kažem, to je situacija koju si rekao da je uplašila. Naravno da je uplašila i zapad. Jer analitičari, vojni stručnici, smatruju da se možda Rusija sprema za neke nove rate. Naravno. Uvek, kako je govorio Josip Broz je govorio, živimo kao da će celog života biti mir, ali budemo spremni kao da će sutra biti rat. Eto, ja sam komunista iz nekih dobrih vremena. Ja ne znam da li više sad iz nemoći da se sukobimo s ovim vremenima, danas krivimo više Josipa Broza i cijel taj sistem. I svi su krivi za produkte svih, ali dobro. Mi smo jedna mala zemlja, ima Makedonci, bili ste imali ste makedonskog gosta, knjigu, roman koja zove Vejka na vetru, Grančica na vetru. Mi smo to. Mi smo uvek bili uz neku veliku silu ili smo morali da imamo zaštitu neke velike sile. I dešavalo nam se sve što se dešava malim zemljama. Velike zemlje se naoružavaju. Mi znamo zašto služi atomska bomba. Naravno, služi da se u krajnjoj instanci i baci. Ali atomska bomba drži ravnotežu u svetu, da nemaju i jedna i druga. I Amerikanci i Rusi atomsku bombu ne bi bilo tako relativno dugog mira. I to mira, mislim, samo da nema svetskih ratova. Inače, ratovi su stalni. Ratovi su stalni. I sada Rusija mora da bude spremna za sve. Amerika se također sprema. Niko ne gleda njen budžet. Američki vojni budžet je uvek bio 6 do 10 puta veći od ruskog. Rusija je prvi put sada povećala na 40%. To je jako mnogo. Kako bi je bankrotirala, kaže ovi pro... Pa vidim kako je bankrotirala, da. Je li zbog ideje o tim atomskim bombama ovoga puta na taj OEPS pozvan i Lavrov? U isto vreme se našao i Blinken u tom regionu. Postoje neke 3-4 zemlje koje su rešile da ipak odustanu od tog i takvog sastanka, protestujući protiv prisustva ruskog predstavnika. Šta je to ujedinilo u Evropu ili šta je? Ko je u stvari rekao, nema to ujedinilo? Ko je dozvolio? Ko je dozvolio i rekao, on treba da dođe i nek dođe ovde. Ovo je situacija u kojoj moramo ipak da razgovaramo. Naravno, ja sam ubeđena, naravno, nikakve dokaze za to nema, možete me proglasiti i lošim prognozerom. Ja sam bila ubeđena da je to urađeno da bi se sreli kao slučajno, jer ni jedan ni drugi neće pozovu onog drugog na razgovor, Blinken i Lavrov. I tako je to izgledalo u jednom trenutku, jer zaista Makedonija je mogla da postupi isto kao Poljska prethodne godine i da kaže nema, ne može da dođe. Bugarska se čak igrala, hoću neću, to je zanimljivo vrlo. Jasno. Jeste. I onda se Blinken uplašio reakcije sobstvene javnosti. Odjednom se je ceo zapad skočio kako sad onda se viđa sa Putinom i on je napravio onu igru, došao sam, a otišao sam pre nego što je sve počelo, ali nije bitno. Lavrov je imao prilike da kaže ono što treba da kaže. Blinken nije morao da bude tu da bi to saznao. Što je najbitnije od toga što je rekao? Pa oni sve vreme govore da mora da se prihvati da ne postoji više unipolarni svet. I to samo onaj ko neće da vidi, ne vidi.
I to je ono što je najvažnije. I uvek šalju... Uvek šalju poruke mira. Rusija je spremna da razgovara, Rusija je spremna da pregovara. Rusija ima samo one uslove koji su prirodni za ljude koji žele da obezbede svoju sigurnost. Dakle, nemojte da dolazite u moju kuću, u moje dvorište, ne lupajte mi na vrata, ne gađajte mi raketama, samo se pomerite, meni ništa ne treba. Njima ne treba ni Ukrajina. Ukrajina je suviše velika zemlja da bi Rusija imala želju da je osvoji. Iz kojih razloga? Šta to Rusija nema, ima Ukrajina. Ne postoji to bogatstvo da će brane svoj narod u Ukrajini i sprečavaju da Amerikanci dođu na vrat. Malo. Da, da. Suštinski malo. Imam jedan od naših odličnih analitičara, gospodin Pribičević, pre neki dan rekao, ko je terao Amerikance da dolaze na njihov vrat? Zaista, a on nije uopšte proruski, da se razumemo. Da, neki oni koji se ne bi slagali. Ja samo sad... Ali zar nisu? Je li to Rusija došla? Apsolutno se slažem. 80.000 američkih vojnika u Evropu, u Evropi u ovom trenutku. Gde su Rusi u Meksiku? Gde su Rusi u Venecueli? Gde su u Brazilu? Eto, to sad. Gde su? Šta se desilo sa tom Venecuelom? Skočinjamo pa ćemo se vratimo. Jer je Venecuela sada pitanje koje čak... koliko se brzo svet prepoznaje u nekim stvarima koje se dešavaju ovde. Pa svi hoće, sad je očigledno da je sve onako klimavo, svi vide da se svet ruši. To nije, to samo oni ko neće ne vidi. I svako hoće da uzme ono što misli da je njegovo. Venecuela je pružila ruku, da ćemo da vidimo šta će raditi. Tamo Amerika ima i dalje dosta veliki uticaj, ali Venecuela je uspevala da se odbrani. Već godinama uspeva da se odbrani od svega onoga što je rade Amerikanci. Vrući hladno odnosi i onda se sve tu nešto provlači kroz te ili... Ali na kraju Venecuela uspeva da... Je li imamo jedan talas toga sada ćemo svi da uzmemo ono što mislimo da je naše? Mislim da bi to bilo jako opasno. Ali se dešava. Ali se dešava, pa kad neko pusti duha iz boce, onda je to logično. Logično, vratite ga u bocu, veoma je teško. Da. Kada je ovaj sastanak, je li bilo reči o tome da se ipak to atomsko naoružanje ili neke konsultacije u prilog tome stavi po strani, da se o tome ne razmišlja, da se ne koristi čak ni u javnom prostoru kao pretnja, a sa druge strane, kada nemojte ulaziti u naše dvorište, ovaj slučaj sa baltičkim zemljama koje su, mislim, to jeste u blizini Rusije, ali one su ipak nezavisne zemlje. Šta govori u prilog tome? Nemojte, a ovo se ipak dešava. Ima li tu kraj onda? Oni stalno šalju vojsku. Oni stalno šalju vojsku tamo. Ja hoću da kažem, ne znam, u stvari pretpostavljam, opet pitanje je koliko dobro prognoziram. Ovaj front će danas, sutra, prekstra da bude zatvoren. Na ovaj ili onaj način. Ali mora se otvoriti novi front Amerika da bi opstala. Ali svesna si toga da neki drugi kažu Rusija mora da otvori novi front da bi održala popularnost? Ali ti jednu stvar zaboravljaš. Ustavljaš na istu, na vagu, na tas dve stvari koje nisu. Rusija ne izlazi iz svoje kuće, iz svog dvorišta. Znači, granica sa Poljskom nikad nije prešla Rusija. Granicu tamo neku drugu, ni Švedsku, ni Finsku, ni sve te zemlje sa kojima se graniči, Rusija niti je prešla, niti im je pretila, niti im je bilo šta. Otkud sad oni prete Rusiji? Oni zatvaraju puteve, zatvaraju granice, more bi da zatvore, Kaliningrad bi da otcepe. Je li to Rusija nešto hoće? Rusija samo hoće da se sklone, ništa više. Poljska je tu gde je, nisu prijatelji veliki, ali bi savršeno sarađivali. Istorijski nisu veliki prijatelji zbog nasleđa koje su imali. Naravno, ali pre svega onoga, kako je Poljska dobro živela u saradnji sa Rusijom. Poljske jabuke, poljske voće, poljsko povrće, sve tamo išlo. I Poljska sad ima veliki problem. Od 14. godine, kad su poljski farmeri počeli da bacaju po ulici jabuke, ne znam, i sve ono što su Rusi izvozili, jer nisu imali gde. I takvih stvari je mnogo. Naravno, privikavaju se, negde se nađe neka zamena. Sve je to u redu, ali nije bilo problema zbog kojeg bi se ratovalo. Da. I hoće li ovo biti problem u nastajanju? I pogotovo sada što si rekla za ovu rusku oblast, koja je... Kaliningrad. Jeste, koja je negde... diskonektovana u odnosu na Rusiju, a oko koje se sada stvara jedan obruč u ideji da se nekako Rusiji ne dopusti da komunicira sa oblasti koje je pripada. Da, NATO kaže da je to nož u leđima NATO-a, što jeste, ali za takve stvari kažu da je Kaliningradska oblast jedna od tri K, to je neki ruski termin vojni, a to su tri teritorije koje Rusija najbolje brani. Krim, Kaliningrad, i što je baš treće, nije bitno u ovom trenutku,
I tamo je najsavremeniji rusko oruđe. Tamo su Iskanderi, tamo je Baltička flota. Tamo nemaju šanse bilo što da uradi. Oni nemaju šanse, ali ako zabrane Rusiji da mogu da imaju dotok... Ne mogu, Rusija ima Baltičku flotu koja im neće dozvoliti da im zabrane. Dobro. Ratova će na toj teritoriji. Rusija to ne može da dopusti. Jer Rusiji ne odgovara to. Zato i postoji taj Kaliningrad. Pa, da ga Rusija brani i da ga ne da. Kad kažeš Rusija će braniti i tu teritoriju, to može da nas dovede u situaciju da se to i desi. Nadam se može da nas dovede, ne zbog toga sam ja rekla. Ne, naravno, jasno. Može, ali to treba da znaju oni koji znaju. Danas ne postoji tajna. I Amerikanci znaju šta Rusi imaju, i Rusi znaju šta imaju Amerikanci. Iako Amerikanci, Poljaci i Nemci znaju šta Rusi ima u Kaliningradu, a znaju, neće baš pokušavati da... Jasno. Da nekažnjeno prođu. E sad, ako vole da se biju... Da, ono što hoću da te pitam, kažu da kada treba da se desi i da se održi ovako stanje, moraju da se otvaraju nova žarišta. Neki stalno to procesuiraju kao ideju da novo žarište je ovaj region ovde kod nas ili oko nas. Juče ili preključu nekom od razgovora su rekli da nije neko od tih tajnih službi čak i procesirao da je to Severna Makedonija, taj neki punkt gde treba. Jel imaš neku ideju i da li misliš? Pa čak i ovako kada ne znaš, to nisi vojni ekspert. Naravno da ne znam i kažu da je ova teritorija puna špijuna koji nešto rade. Nisu sigurno ovde zato što... Kaže da ovde sve što se radi, radi se u korist nekih špijuna. Nekih, uvek ne. Ali ovih svih... ili onih? Naravno, to uopšte levih ili desnih, prvih ili drugih. Kazablanka, naravno, svi imaju svoje interese, ništa tu nije sporno. Ali imam utisak da bi taj front mogli da otvore samo Amerikanci, a njima trenutno ne odgovara. Ne treba njima 10 frontova. A pritom, ne samo zato što ja mislim da ne treba, nego oni ipak pokušavaju da ovo reše bez ikakvih sukoba. Sa Makedoncima su rešili, promeni ime, ne znam, uvedi u vladu Albance, uradi sve, Makedonci rade sve što im se kaže. Sa nama pokušavaju sad neverovatan pritisak, poslednjih mesec dana, pritisak je stalni, a poslednjih mesec dana to je počelo davljenje, bukvalno davljenje. Tako da, očigledno je za sada to taktika. Taj novi eventualni front bi mogao da bude severna Arktik, pa tamo, ne znam, sve taj deo, koji je veoma bogat. Da, gledaj sad kako ljudi razmišljaju. Ja sam samo jedan od onih običnih. Kažu, dobro je, nismo mi. Dobro, nismo mi, da. A u stvari je to sve... Gde god se velike sukobe, tu smo mi. Da. Nažalost. Da. Severni tok kao takav i ta ideja gde u stvari je cijela Evropa svesna šta, gde, ko, šta, kad i kako, a opet kao Thompsonova gazela... Nikad ništa, nego važi. Danas Evropa u recesiji samo zato što su uradili to što su uradili. Oni nisu prestali da koriste ruski gas. Oni su samo prestali da koriste jeftiniju varijantu, a jeftinija varijanta je bila gasovod. Sad koriste skuplju varijantu. Znači, gas se u Rusiji pretvara u tečni, pakuje se u ne znam šta, neke cisterne čuda i šalje opet Evropi, samo za mnogo veće pare, i jedan veći deo još iz Amerike, što je Americi veoma važno, opet idu brodovima i Evropa dobija gas po novoj ceni. I po toj ceni se ne isplati nikakva industrija i zato smo u minusu. Kaže da se u svetu ništa skoro i ne menja, bez obzira na krupne reči ili velike reči, ostrašćene izjave ili manje ostrašćene izjave, jer da je tako, mnogi bi pa čak i na Bliskom istoku, pa evo i kad je Turska u pitanju, na primjer, zavrnule neki dovod nekoga tamo na drugu stranu, a ne samo davali te ostrašćene izjave, nego to tako i predupredili da ovi mogu da ratuju toliko koliko. Sa druge strane, nemački kancelar kaže vrlo dijametralnu stvar u odnosu na predsjednika Turske. Oni opet dođu i pokušaju se dogovore oko interesa koje njima... A Kina i Evropska unija? A to? A to, juče sedoše kao najbolji prijatelji, nemojte vi nas da dirate, nećemo ni mi vas. Super. Jel ima tu... Šta se dešava onda? Evo sad kratko mi samo reci, po pitanju, jel onda Evropa bar malo postala neposlušna u odnosu na Ameriku i da li ovo nešto protestira u odnosu Kine i Rusije? Nije, Evropa je postala pametna, pametnija malo. Amerika nikad nije prestala sarađivati sa Kinom. Priča preti, a radi. Oni su rekli, čekaj, pa mi ćemo makar malo da radimo. I dokle ih puste, naravno. Ali Americi je lakše da ih puste da sarađuju sa Kinom, nego da im sad daju novac da nadoknade ono što su izgubili. Lakše je prodaj robu Kini ili kupi robu od Kine i završio se. Dobro. A Kina, Rusija?
Kina i Rusija su u izuzetno dobrim odnosima. Znači ništa se tu ne menja. Bez obzira na posjetu Americi. Ništa bez posjeta. A posjeta Americi je bila čista. Jesi čula za ovu teoriju zavere da predsjednik Kine otišao u San Francisco, a to je taj deo zemlje koji će u stvari možda i da najpre da se odvoji od Amerike i to sa C i cijela ta priča i to. Koliko veruješ u te teorije zavere? Pa nije zbog toga otišao, ali je pokazao svetu, pokazao i Bajdenu koliko je smešno sve ono što su oni radili. Bajden je sve vreme govorio s njim s visine, a kad je organizovana večera, onda su svi američki biznisani pojurili da plate 40.000 evra ili dolara, verovatno, ulaznicu za tu večeru. Jesi imala ti da platiš za nas dvoje? Ja, obavezno. Čekaj. Reci mi ovaj sastanak Putina koji je išao u Saudijsku Arabiju. Jako, evo, sad po novome pratim cijelu ovu situaciju, meni stvarno više nije jasno ko ide kod koga, ko s kim sarađuje, ko je s kim dobar. Šta ti nije jasno? Evropa i Amerika su izolovale sebe. Ceo ostali svet se povezuje. Na ovaj ili onaj način. Neko mora to da poveže. To su te dve jake zemlje, Kina i Rusija. Putin je, kažu, ovim ubio tri muve, jednim udarcem. Znači, Saudijska Arabija, šta beše ovo drugo, ova Unija i juče Iran. Da, juče Iran, je li tako? Juče Iran. Dakle, sa svima njima se lepo dogovorio, pokazuje im da nije izolovan, pokazuje im da ima prijatelje, pokazuje im je da nisu ludi ti prijatelji da nasjedaju. Iranu se sad stalno govori kako je mudar, jer neće da ratuje. Jer oni su hteli, pitanje je šta su zapravo sve hteli, ali bilo je velika opasnost da ovaj rat na teritoriji Gaze izazove Iran da on reaguje i zaštiti Palestince. On ih štiti na sve moguće načine, ali ne ratujući. Moram samo da te pitam, to mi nekako izgleda i kao ono prvo pitanje koje sam ja tebi potegao, a vezano i za nas. Palestinci kao eksponent tuđih ideja, želja, nastojanja i tako dalje, a i svojih neke teške situacije, su u stvari oni koji su najviše nastradali u cijelom ovom ratu. Kada kažemo Iran je mudar, a on nekako i po tome vidimo, bez obzira šta se kaže u javnosti, da ima i svoje načine da tu teritoriju nekako da ne bude unisono razmišljenje kako je moglo da bude, ali sa idejom nama sada nije vreme. Sećamo se čak i onog trenutka kada smo mi bili bombardovani kineske ambasade u Beogradu, koja je bila teritorija Kine. Šta je Kina uradila? Ništa. Jer nije bilo vreme. Ima tu jedna rečenica koju skoro sam negde pročitala. Pitali su Putina zašto nije odgovorio atomskim oružjem na ove napade, ove dronove koji dolete do nekih gradova, uključujući i Moskvu. Bilo i tamo, u predgrađima Moskve su padali dronovi. A on je rekao, ja to mogu lako da uradim. Ali sad razmišljam, ako ja bacim atomsku bombu, izginuće ne znam koliko, da li je taj dron baš toliko vredeo da ja uništim ceo svet? Iran isto zna, da li je tih toliko žrtava tamo vredelo da počne treći svetski rat? Da Iran uđe u rat, morala bi Kina na neki način da pomogne, morala bi Rusija i napravilo bi se onaj haos koji se svi nekako, čini mi se, ipak trude da spreče. Jesi nadaš da neće doći? Ja se iskreno nadam, ja sam uvek optimist. Da barem ta doza mudrosti postoji. Ja se iskreno nadam. Dobro. To bi otprilike bilo sve što smo... Što sam ja namirio da ti... Koju sam ocenu dobila? Što se mene tiče 10. Što se mene tiče 10. Ja se nadam da sam ja bio na nivou zadatka da nisam pao. Profesor, odličan. Na ovom semestru. Student, savršen, gdje ćemo... Ono što mi se čini, da nismo sami u nastojanju, da i kad razgovaramo imamo... I kad se ne razumemo, da nam je jasno da se ne razumemo, ali se poštujemo. I tu ideju i tog sveta koji teži da što više bude mira, što manje interesa, koji očigledno ovoga puta ne može da procesuje ništa drugo osim ratove. Jedna pesma od grupe Film. Grupa Film kao takva. Se sećaš grupe Film? Kako se ne sećam? Znaš onu pesmu što su svi pevali na ekskurzijama? Mi nismo sami. Nisam pevala na ekskurzijama, bile su mi ranije ekskurzije, ali sve jedno znam. Koja je bila pesma iz tog vremena sa tvojih ekskurzija? Pa ne mogu više da se setim, neću, nemoj da... Jedina moja? Nemoj tako stavljati. Jedina moja divlje jagode? Ma ne znam, to je zbog tvoje, ne znam... Zbog divne, a kiće slabina. A to ćemo sutra. Grupa Film, Mi nismo sami. Ljubinka, hvala puno. Hvala tebi.